Gdje ima ovo? Ajmo, ajmo! Sa njima nikad nije bilo noža. Hoće on to? Bravo za presing sa to. Samo to. Molim. Ne znaš što smo uzeli uvo? Ali prilo bolje ovo. Daj mi penje, Mare. Šefije, može lopit. Gdje se mi dati sad? Šta Maja? Žališ. Gdje si priko? Može li? Ajmo Meli, šta ima veze? Bravo, Kipi. Niko problem što Ili kruju dva gola i... Evo. Ajde tu, Kipi. Bravo, Kipi, bravo. Evo. Može. Dađi, može. Bravo, Miško. Tu, Kipi. Bravo. Bravo. Ovo Šumadinac igra protiv Šumadinca. Unutra. Gledalci igraju fudbal. A unutra je, vidi. Au, Devin, evo ti. Ajmo, prati, ej! Bravo! Ajde. Evo je, izađi Mišo, izađi, Kupi! Izađi, poveri, Gogo! Bravo, evo! Bravo, Gogi! Hajde! Evo naša, bravo! Evo, Kipi, bravo! Hajde! Mićo! Čuvaj ovoga, pazi, ne može ti tebe, pazi, čuvaj. Bravo, Gogo, bravo, još, ej! Bravo! Ajde gobre, sad da Što bi ti za Mariju? Što bi Marija, stižeš neko? Majke ti 4 igrača Marije, jebote, vode pičku pa naši ovi. Gdje gol, ludače. Bravo. Pogledaj sam naše 4 samo i misliš izjednačili. Gledaj ovo. Kipu, dva štopera i Zevi. Sam. I evo, ovaj dolazi situaciju pravi sam. Idi bre u piču. Dobre, ima vas četvorica više, šta stojite sami, priđite odmah, pritisnite ih na polovini. Znaju što smo priđali? Ovdje na centar vrati nema... Šta on ima jednog Nema više kao. 6-6. Ej, tu dva stopera, vrata, živi Debi, Dobra. Šuti! Pa da će da nauče da centriraju sad. Čekinja, ti! Aj jebi ga, sad ima Ivanja, četvori. Oni kure su i ovaj. Niko problem nije nas. Nisu uši, brate, A onaj napipa samo da je... Da može ti da 5, on će ti da 10. Evo gola.
Bravo, Žiko! Bravo, Beli, ajmo Beli dalje, ajmo Beli dalje! Dobre! Ništa. Sve je regularno. Pa ne, ali jebi ga. Tako bi im bilo i da su 11. Javlja se dalje. Eto, Cehinja, ugosti gol da da. Bravo, Strajo! Izađi, ajde. Ali to je pomoćnik. Bravo. Pomoćno razbira Pavlo. Pomeraj, mlađe. Bravo, bravo, bravo! Bravo Beli, ajmo dalje! Dođo, ti će da skupiš 100 evra, vele si gleda. Ko je dao gol, jeli? Ko je dao gol? Ajmo dalje Beli, ajde dalje igraj! Sad jedan izađi krađa. Ne vraćaj! Gdje ćeš? Ajde, Milane! Šut! Bravo, Mićo. Mnogo se trčalo, mnogo djeca, oni djeca, oni napravili zombe, trebalo bi da se povali. Nego sad tvrd da se više buce ne napravili od prave rupe ima, i onda kad zgaziš na njega lepo. Došao! Zna lepo. Došao smo, dobro. Evo je Mario! Kreni, Kipi, šta se vraćate bre? Pa imaj pozadi, tu odmah pritisni, okreni tu. Ajmo tu! Pa nemoj se vraćati, ej! Na centar bre, ovdje podignite se. Gledaj čovječe, na centru si, gledaj. Boki, evo je tako jako. Evo je jako, Boki. Lego u grava i ništa. A da, i da je to jako. Prije 6 i nema pariranja. I tako trči i gledaš Jovića. Šumadija vodi 2:0 na strani protiv Mihajlovca. Ko? Šumadija. Gledaj. Pa da, ali on i Mihajlovac baš slab.
Igramo to police. Znaćemo rezultat na poluvremenu i na kraju. Imam snimatelja tamo. Igraju protiv Grizlija. S kim je Jokić to police? U Grizli. Rekao sam ti imam snimatelja tamo. Znaćemo rezultat na poluvremenu. Da ga ne zovem sad. Dobro. Oni su izmenili, ostalo na njega. A igrali dobili na talinci. A nema veze, 2-1. Nije bitno, oni nisu. Bravo! Bitno je na Soponicu. Evo ga! Bravo, Beli, idemo dalje, Beli. Sad će ovo da se povredi. Znam, ali ništa ne dobiješ, džabe što je došao. Znači i kazna. I to malo što imaju vodno uzeti i kaznici i jevaći. Jelo bre! Budemo ja i ti. Ajde, Beli, igre dalje, ajde. Ovo smo i pritisli. Imaju posle, desi. Penal napravi. Sad, Miša! Ajmo Beli, prilazi! Idi sam! Gol ga sam! Išo! Bravo Beli! Tako je, samo nastavi! A nije kuna, šta da im radim ja? Nije zanimljivo. Što došli su sve? Redi, ne mora da idemo, nema ništa, sad će daleko. A ne može, 7. Bar da je 9. 7. Aha, Fele, bar da je 9. Ako mi kad smo išli za 7, pa je nažalio neko. A nismo igrali sa 7. Pa je nažalio neko bilo koliko. Pa mi smo igrali cijelu utakmicu u Toponici i 6-4 smo izgubili. Pa da, A sad cijelo igrali, oni misli da ćemo dizati. cijelu smo igrali. U Toponici, pa je nažalili oni. Jesu pusti. A nisu ovdje. A onda đavo promašio Boga. I Mario iđa. Iako je bilo 3 voli. Sad treba tovariti što mati. A sad će oni da stanu. Ne znam što... Pa koga čuva straju, pa napadnite ih bre! Dobro. Sad se ola bavi. Ne kažem ja, nije ovo lako. Ajmo ubacimo nogu. Dođiš sa 7.
Nije lako. Ima dole, ušla. Gledaj. Mićo! Čuvaj Adička, pazi, čuvaj. Mito, ustani, ne ide tako, Mito. Bravo, evo. Tako je, brate, ja gledam sad jeste da naplaćujete, ono se ne rastavio. Znam ja, brate, za prvi. Uspale? Znači 500. Ovaj 500 treba da. Tako je. Ja sam 2 platio. Hoće doći. Jel, zato sam ja i uspio. 200. Koliko je ona naplaćao? Tebi je 3000. Meni 3000. To sam popio. Da. Šut! Go, go! Tako je, Galivije. Digni jedan jebote, njemu ništa nije. To nam onaj ne sudi gore stalno, brate, nikad offside ne bi bio. Pa krivi onaj bre. Sviraju kad smo igrali.
Ovo ne igraš, to. Kažem, mi igramo cijelu utakmicu 6-4 minute. Tri igrača. Imamo brali i to Đavo, nisu naštevili ni najmanje. Đavo šta i Hrvaši u Bogu. Ovo je. Evo, Mađo. Bez faul. Ajmo, pomeri, dađi, stratinjak, dađi, Žuveni. Nešto, Mađo. Ajmo, Plaćaju kaznu. Nema gdje napusti gore da govoru na nas. Ajmo, Mađo. Nešto problem. Ajmo, bliže, Bobo. Nešto, Mađo. Jeste. Ovaj uvijede svijet. I oni igraju kao sad pola gasa, ne zapinju. Da se povrijede, može. Može, ali nek proba bar da... Da da gol. Ne da da gol, nego da ovo. Ma bre, oni su loši i se je da ne, bravo. Šta će vidjeti? Lepo vidjeti. Bravo, Gino. Ne, tako je, probaju veće. Traja! Samo, nameti se. Jebote, otac! Otko! Ništa dobro je bio. A kraj ne ide. Ajmo, došao. Bravo, plavi. Zeleni. A mislim malo vidim. Tanki to je za mene. Ajmo, višao pritisak, ej. Ajmo, dađi. Malo da kida. Igrajte malo tu kako.
Mađo, evo igrač. Probaj, Žiko. Aj, straju ti. Bio si kapitan Šumadije jedno 7-8 godina. A skorije negde 4-5 godina. Igrao je u banji. A u zemlji ni na ovoj ne može da ga da. Hans, znate pogledaj ovdje. Žiko, daj da Kako ga se da. nekad igrao fudbal. Čitaj to malo. Evo Žika. Koga ovaj Hera Jajinci isto. Koliko oni, je li isto sa 7 došli? A nije imali, vidiš da su imali rezerve. Mislim da su imali rezerve. Stanković više rad. A? Svaka utakmica rad. 7, 8, 10. To je prevara Saveza, koji vidiš da su juče primili 13. A Šušnjar vode evidenciju da kao igraju, a nisu igrali ni jednu utakmicu. Završili su, vidio to? Ko je dao golove? Trostruki strelac. Sad? Neki Stanković. Da. Jel? I Maradona. Ali, je li se zatekao nekog od njih? Jesi zatekao nekog od njih od ove ekipe? Ovo je bilo 91. Kad si ti došao? Ja sam došao od 97. Au, nisi. Kasno, što su matori svi bili otišli u penziju. Nisi mogao. Nisi mogao da zatekaš. Ja ekipa na Nije bio niko ovaj. Došao je bio ovaj. Sam ja došao. Je Maradona bio. Nije on. Bio Stevančević. Nije Raglovski. Da sam ja došao ovaj Mare, Viktor, Čira. To su mlađi. Obojica Sirići bili su Vratili su Smiru. Pa tu sam ja bio sekretar kluba pa sam podneo ostavku 96. I onaj bre, Radeka. Radek. Nebojša Radek. Ja sam došao ovaj na polusezonu. I onaj Aca, on kako zove, on je moj trener su završio, Kovačić, kako beše? Marinković. Marinković, da. Pa on je do 21. godine imao 2 slomljene tuđi i jednu svoju nogu. Da, Zeka bio isto sudija. Beka. Zeka i on ovaj. Pa da. Gdje je Beka? Negdje u inostranstvu gore. Fijatović brzo završio, bo ti nije loš štaper. Pa imao je povredu. Njemu je 2-3 puta iskakalo rame i to. On ne žura je. Gdje su ovi bili u kafani do sad? Sad čekaj, nemoj im daći. Sad čekaj, jebe. Ajde, vidi. Sad je bilo vremena, ne znam da sve bilo vremena. Pa nema veze, uđi. Aj, sudi ja bre. Vidi ovaj kapitan Hans, može manje od tebe da trči. Njihov. Od mene može više, ali od tebe ne verujem. Šutni! Probaj! Šutni je bre! Šutni, spravi me. Aj, šutni, brate, šta radiš? Sada palite. I što hvališ?
Došla dvojica. Evo onaj. JKP rad. Ali ispunjava. Ako bude žara kad pored upali. Šuti je bre! A gdje ko šut je veći ne baš? Ja da vidim. Bio slobodan zelo, zelo. Ajmo završaj. Daj, mora ga daš. Završavaj, ljudi. Neka, ući će prekosica. Pa obuci se, jeve. Pa dok se zagreju, taman će da uđu u drugo polovreme. A onaj JKP rad. Što dati se sve to što vodi, to ne da radi. Ono borac. Kad sam bio zadnji to. Boki nazad, Boki. 0-0 je ovamo. 0. Ne, ko je lepo. Pa Grizzly, 0-0, a? prvo polovreme, da. Pošto je ona tamo počela ranije. Pa u Natalincima je počela ranije nego ova. Zato što je ova kasnila. Tako da je sad polovreme. Šutni! Asistencija! Bravo, golmane! Pa tako kad primi loptu isto. Bravo! Bravo Beli! A znaš ko je bio na šutu? Pinđula, bre. Pinđula je, bre. Ja sad učutao sam se da se setim. A ekipi još dva. Alo, Mirko! Šut. Kad im trče oni. Ovi smo piću 14, sad može više da se da. Dobro, ja izbijem vama, vi date 17 golova, je to poenta futbola. Razumem ja tebe, ali igrajte po svadu, što je pored dama poenta. 15 mu daj! 15!
Protivnika treba sportski dotući. Pa protivnika treba sportski dotući. Ja, šta se ono očekuje, da oni stoje na svojoj polovini, a ovi da kombinuju ovdje da igraju. Ajde, ko mi daju. Ajde, primite gol sa sve, svaka čast. Sudija izmjena, ej. Nemoj da primiš gol kad se sa 7 igrača, znaš da to Tu je nešto, da li račun, tu nije. Tu je malo iz ovoga. Supremom se zagubio, gdje su bili dole. Nemoj da priđe, priđe tamo. A znaš ko uključe navigaciju i oni vodi tamo, pa da prvi put su dolaze ovdje. Sad može 15. Pravi gol razliku, iako smo najviše dali. Smo najviše dali gola. Smo najviše imamo 3 prosječke. Jedan fali od 3. Sad će da bude. Sad će da 3,5 biti. Zadnjih ima više kurac. Nije, vrate, nije možda se vraćaš, nego je čekao skelu da ga skela prevedu. Znaš gdje ideš, ideš tamo. Gdje ti pustila? Ovo je prako to, ne ođe, sad je bilo dati. Znaš gdje je, šta, šta? Znači došlo, put se završava, ulaziš u Dunav, dalje. On to šamarko se zajebava. Levo, levo, Mišo, leđa. Koliko imaš za taj? Ma on će igrati. Ajde imaš igrača. Ajde drugo! Bravo, pravi! Popravljaju gol razliku. Dati gol.
7 golova, 8. I ovaj jedina kazna je ako napuste utakmicu. Ne bi dobio kaznu. 75, jeste. A i njima isti kurac, oni ispade. Dobro što znači Kako? Kaj, ne može da ne. 2 boda, ne može da osvoje 5 boda za pola. Kako da ostane? Treba pobjede 10 utakmica. Koga da pobjede? Kako Božur. Ma nemoj. Pazi, imaš ti tu. Treba da pobjede i Toponicu, i nas, i Trnavu. zbog ovih 8 komada i biti još 5. Kremit će se ima nas da pobede tamo. Pa nek nas pobjede. Neće oni nastaviti. Jedan nastavlja. Nego su trebali možda ranije da i neko. Vidi sad nema da im mlađe. Sad povratna glede. To je pravilno, to je to. Znam, ovaj mu nikome ništa sam. Sama, ovaj već izašao na ovo. On, brate, stvarno on, ja ne znam, šta on razmišlja i šta igra. Bravo. Sad će jedan šut, da je vidio. Romane, napuši se kurca. A Goša možda izađe po loptu. Evo je dole. Evo je može. Znaj, studija bre! Nije imao lakši posao da nikad. Nije moguće da... Jebote, ako ne mogu i ovi da daju 3-4, iako su 10-4 a 9. Daju 4, onda ove treba sve oterati. Pomere, Strahinja, koga čuvaš, Strahinja? Pa čuvaš Pela, pomerite napred, bre, šta si stao tu? Pa daj, nemoj trojica da trče, a vi posmatrate. Navijaj! Ajmo! Evo, daj! Ajde, Fliks, ajde! Pa mi
Sajebem i joj šutnje. Ajde, okreni, Beli! Mario, priđi levo, tu Mario. Dobro, Hans, dokle ćeš? Priđi! Bravo! Igra! Mali ti skrijao. Bravo. Koliko ti treba da obradiš njima? Pola sata sigurno, a? Pa vidi, sinoć sam došao na 40 minuta obradio 2 utakmice. Ali ova će trebati više zato što ima više elemenata. Kan si izbio Boriće, locom svira, rekao si na kraju, on samo udara, seća se majko. I odbrani i oki sine, odbrani. Ovaj sudi na 20 metara što znali penal. Ako 3-2 penal bio. Granico! Nikola, priđi igraču, sine. Ne može, ja išao meni iskada. Otvori sad, otvori. Otvori uz liniju. Nema meni izbao, ovako mi Sviraj faul. I oni su igrači aplaudirali. A ne, mi ovako skupe vidimo u 90 ulazi, samo vidiš forem se ovaj sprečko sine igra. A tada ja se izbaci u Boriće, pa se to primio ovako na koleno, što i kad je zveknuo, i on svira, neko svira kraj. On sigurno udar kao igrao rukom. Da, ga začeo sve. Znaš koliko treba tu prostora za to su sad tijela? Pa još jedan 16-terac. Još jedan 16-terac. Ima logika. Dva manje, mi jedno više, jedno. Aj to bre, Zorane, ali... Ne more, ne rešimo si igra. Bravo. Lako je završi. Levi ugao dole, gađa, suprotni samo. Samo gađa. Ne vraćaj, odmah prilazi, uzima svaki igrač na slobodno, odmah prilazi. Pogledaj ti talent onog 14. Evo ti ga i sve, pogledaj talent. Evo, ne znam gdje je prošao. Divni malo nižo. Gle, ja mu ne bi dao da uđe više u životu. U životu mu ne bi dao. Nikoli. U životu mu ne bi dao. Nikoli malo. Joji, u životu mu ne bi dao više šanse. U životu, pa pogledaj. Pa pogledaj. Tako je. U životu mu ne bi dao. Ne bi mu dao, bre, možda bude mi sin. Koji bre njoli? Sin. Ja, dečka, gledam već koliko utakmica, on se nije oznojio. Prijateljska utakmica, 48 stepeni, on nije se oznojio.
Ne može jedan. A tako, kao lagano, kao da je majstor fudbala. Tako, jebem ti sunce, pa 18 imaš godina, 19 18 godina. To će nemaš da biti. Pa vidiš da nema intenziteta 9-0. Utakmica Ista je utakmica kad god je igrala. Isto. to u redu, neko sad ova utakmica. Isto. Znam, pomeri se, priđi da igraš, evo ga, evo ti ga, svi ostali nešto pomeraju, trče, šta on radi? Gdje? On ne zna gdje je. Ne skače, brda, ide dole, ne skoči. Nosi je još to. Igra u pičku, a? Ma idi, bre, kurac. Lepo građen čovječ ima. Stara. Budeš na stoper. Ne može stopiti. Šta igra štoper kad on gleda utakmicu? On gleda utakmicu. Atko, gdje Atko? Atko! Opet ništa kažem. Pa u krug. Evo, ne pratim ovaj, vidio sam na polovremenu. Ajmo. On kad malo umore, putem na štopere za cijenu. Pa, verovatno. Ne, bre, Dušić. Povratno sam. Odigraj njemu i odmah. Yes. Kako se ovo došli sve, počeli otvoriti domaće otići u onaj sve. 70 minuta, blizu 0-0 i dalje. A? 80 je 0-0. Koji minut? 70. A 70. 71. Pa dobro vidi, nisu ni ovi bre Šumadije Babaroga. Ovdje su, ma vidi, pobedili su 1-0 prvi srpski ustanak i još nekoga su pobedili 1-0, nije to. Nisu ni oni ekipa koja to pobeđuje, razbija i tako. Ali i Grizli je, znaš, samo ih neće pustiti, to da. Prilazi, Beli, prilazi. Da ne mogu da igraju, ajde. Vidiš da Rosava 5. A? Vidiš da Rosava. Šta su? 28. Gubi danas samo. Moji dođu 28 su moji dođu. I dođu do gola po vratu. Oni su samo prva 3 kola igrali kako treba. Dobro da su Ižinu, ušli su u igrani, to djelo nemaš ti. Bravo. Bravo za centar, bravo. Ja kažem, moj štoper ima tipice sve do kopu. Priđi sad tu. Sam si Ničo, priđeš tu, ovdje ne igra. Šta je bio radiš sve duše, na pušti iđe, pa to ti kaže, na pušti i sve. Jedan bret trči dvojica, ovi drugi ne priđu uopće. Nešto dva igrača su se odmutali.
Ajmo pomeraj, Beli! Još! Tako je, sve. Još, pritisni, Đo! Iđi mu malo, Niko. Niko potrči je vemi. Nikola, desni bek si, Nikola. A jok, igram s publikom ovdje, bre. Nema tu sprintu, brate. Ko je? Pa čuti, bre, izveo bi ga, sad bi ga izveo da igram sa desna. Sad bi ga izveo da igram s desna. Kolega, Đole. Sad bi ga izveo da igram s desna. Kojega, Đole? Pokazao mi neku želju. Neku želju. Pa bar želju. Daj mu sad ovo. Širi sad. Mario! Ne, Gogo, Mario to treba. Ali ovo povučeš ovamo pa ja sam štam. Mario ulazi u drugo plan. Ali dobro. Lako je nama da pričamo ovdje. Ništa. Bio je onaj dobar, nekoliko je bilo dobro. Bio je ovaj Peri. Je, igrao je, imalo je dosta dobri, ali... To ne mogu sad Jevu da imamo. Vladu, zamisliš sa Gogom. Da, ali ubaciš gdje god. Idi široko i onda kredi pa... Raširiš ovdje niču Raširiš po i dijagonali, paralelno čekaj sečeš taj pravo jedan sečeš. Ne ulaziš Pratiš zadnjeg igrača. Dobro, 10 pala sa Lujem. Kome daje? Što daje sad? Kome daje? Evo mu daješ kako, što mu daješ? Ja bez, da bi se taj isfrustriraš, što radi. Jes. Ima prije 10 godina, tako. Ne treba da budeš njut, Gorman, treba budeš njut ove tvoje, ne na naše. Da nisu došli. Elite nisu i Kosovo. Pa, Ovo je bitno da i se... Izađi! Dobro, računamo da je ne, Pele, nema potrebe da se liči na... Pa da! Na nas. Ja se liči na njegove što nisi došli. Ličiš na nas, kaže daješ na te. Sad! Evo! Odigraj mu, bravo! I ubaci se sad, kreni je. Leđa Srago. Evo ga, znači ovo. Piše. Neće ti vodi ona kolače. Ti ga vidiš on brzina. Dobro, pa ne ovo jedva je stigao. Ima hitrinu, ima brzinu, ima želju. Pa dobro. Negdje su ga vidjeli, trenirao je nešto. To sve, vidiš ti to. To ti dođe ti trener i boli ga puno. Ti za pare i radi. Šta se vrate, znate, svi. Pa ne znam koji su. Ono što ti ja kažem. Treba sve u jednom načinu. Ti Banja je mogao da uđe i 3, ubaciš dvojicu, sad ubaciš drugi dvojicu.
Ali ovo, dobro, ti imaju Beli i... beži strajao te devetke u kurac. Šta sad i ti čuo si? Zašto su Smajli i Mića? Pomeri ovdje nizu, dođi ovdje do trojke. Naši tri sad ovdje blizu. Ja sam se debelo razočarao u rad sa defansom. Ja sam mislio da je Petar radio da je to Malo je on nije. Primi ti sunce u piću. Šta sam, nisi gledao to ništa. Dale, elementarno neznanje. Znači, lopta dubinska. Lopta dubinska gore ide. Sva tri štopera, Vuk, David i ovaj Cagijev, ovako. Da i ne ubije. Pa sad ako je udario u dupe, on udari. Udari. O jebote, život. Prijem, primaju voljno. To je 2 godine treninga, Bog. Idi ba, idi bre, što čekaš? Zora, ništa. Lijepo. Sad oni pokušavaju da isprave sve što se... I dobro to izgleda sad. Par utakmica. I da izgubiš, nebo ja kažem, rezultat nije bitno. Bitno je da on nauči, da on zna, da sutra kad dođe ovdje da igra, da ne bude... Da ne znam, da bude inferioran to sad. Ti sad grdiš ovog malog, a on gledaj, to malo... A ja, jebi. Malo On je gotov, ovaj mlad treba da nauči. Gotova priča. Gotova ima još 5 sezona dobrih da igra. Pa znam, ali ti ne možeš sad to da ispravi. A ne da ispravi, nego da se malo dobije na voljnom momentu i da malo se... U Toronto se bre 300 kila. Je to okej. Imamo se sam. I sam nešto tedi i pad. Jebote, bobe. Ja poti debeo. Dobili, Rava dobila. Rava je dobila. Jer mi bežimo njih. Bežimo im još 2 boda. Šumadija tamo, još. Grizi baš sada. Oni daju zadnjim minutama majke. Širi, Niđo, širi još! Širi još! Pazi na offside, pazi! Druga! Imaš garnača, već ovo. Bravo! Pusti ga sad, bez faula. Ajmo, Nevenko, ajmo stigni to! Treba da pokaže želju. Tu nisu, tu ostani si ne. Isprati samo šesticu isprati, Nikola, ga vidiš gdje je, desno. Stisni, napadnite ga! Igrač da ti kaže, ne ja ti pričam ovdje. Ajde, ajmo pomeri, Beli, priđi, ajde! Dobre, stisli vas jebote. Van gol. Dobro, imali si jedan učinak još i to tamo. Sa pola terena. Pa dobro, je pola terena, ovdje je ovdje. A nije pratio utakmicu, ne sjeća se toga. Sudi. Pa bilo to pored njega. Pomeri ovdje, dođi, Niđo, pomeraj to vam. Pomeraj, pogledaj koliko prostora ovdje imaš. Ubaci se ovdje. Hajmo, evo je, širi. Evo je. Bravo, Niđo.
čuo, on stao niti čuo ovog tamo, niti vrši pressing ovog. Daj. Ajmo. Pa faul svire, tako je. Evo je da svira. Penal! Mića, sad. Nije možda svira faul, nego dođe do našeg momka. Ali pazi, nema tu treba svijeti faul, da ona šuta. Ovaj uzima loptu ovom pitanju. Treba da pogleda sudija, da li je to stvarno prednost ili nije? Ajde da je on ulazi u šansu, ono pa pusti. A lopta ide nazad, on pusta prednost. A faul ide na... Dobro, sada ovo ispalo penal. Dobro, da izgubio loptu mogu da vrati faul posle. A nema, pa ne može da vrati on posle. A daj mu karton, bre, marš u kule. Neki je kuća. Pusti ovaj da. Ako nema izmjena, može dobiti kartužu. Neće nikad nije Bravo Beli, idemo dalje Beli, bravo! To ne igra, ali bio je borac, uvijek se borio. Jokić, ali i dalje tamo 0-0. Ako se završi 0-0, dobro da im pobedimo 3. Koliko li još ima? Jole? 0-0. Pa ima 7-8 minuta još. 8 minuta. Daj, sviraj kraj, je veliki. 88 minuta 0-0. A nije, koji? Da se bori njima pod nogama. 78. Mislim 11 bodova ima. Nama nisu ni tako loši. Pa je liga, kako nisu kad gube. Pa dobro, ali... Priđi sad Nitro, priđi Borac ti, vodi priđi 1:0 ti da protiv ne Banje. mogu da igraju. Od Borac 1:0 vodi protiv Banje. Borača. Ne znam da li ono... Banja ima njih nekoliko sa kojima... Eto, da si bio blizu, uzeo bi loptu. On sam. Borac da vodi 3:0. A Banja sa njim dolazi Trnavac u ako im uspije da igra. To idem ja da snimam u nedelju. Ajmo naprijed. U nedelju se to igra. Polako, ima vremena, okreni se, pogledaj kako. Leđa! Evo ga sad. Vratio je, on je otišao. Krenuo, još jednom je muljno i... On je krenuo. Ajmo tu presi. Ajmo tu, pritisni presig, ajmo napravimo presig. Mi čuvali da rostavi petku malo. Hvala. Evo straju desno, ajmo Niđo. Protiv nas su se napali, oni su protiv nas igrali 110%, ni nikad nakon nisu. Ajmo. Širi Nikola. Ići Lapovu su ne. Ajmo unutra. Skakući. Bravo. Bravo Lađo. Ovo se ne računa! 1:0 Žironica, mi idemo Žironica.
radi sad Žironica? Vodi 1-0 u Lapu. Vodi 1-0. Centar sam je dao, druže, gdje sam je dopio? A nemoj sad, je. Gdje sam je bacio? Gdje sam udario loptu? Ruda! Gledaju ti si loptu na centar, ovo ti izvedi. A? Da priča. Da sereš, bre, te tako zvoni penal, bre, pičko jedna, bre. I tu si pal čovjek, sam pao, da, bre, gledam. I na 3 metra ne vidim, ne vidim ustati, jebe, bez vrata. Šta je lepo, šta je ružno? Jesam me nabio tamo kod njime. Jebem te ustati. Nema kukuruzi. Jel su dobili 5? Jesu. Još jedan informacija. Još jedan će mi dati. Još jedan da bude 5. Opte u terenu. Sam ti rekao, eto im kazni. Sad sam ti rekao. I Trnav je dao 5, Marin skreni i Hika i Uzo. Malo je na njih, ovamo, onamo, zaštitio i poslije im dao. I sad imaju kazni, je plate 10. Kulka kasna. Malo li je? 10. Kraj više. Znam šta se buni na 12-0, brate. Šta se buni? 12-0. Ajde je to nešto tesno pa se nešto buniš na sad je bitno. Nije, stoji 87 minuti dalje. Možda je penal. Plaskovac je nutra. Moli, Ovi Plaskovac gotovo, još jedan za... kraja. Dobro, ovdje je 12-0. Ako Saša do kursa imat ću 30 onih 30 da skratim, da sečem golove šanse. Ne, sve i to ide za Savez. Samo što to tvoje ide za Šumadijski okrug, a ovo ostalo ide za, ove zona ide za zapadnu Srbiju. Tako. Dobro, ne moraš, ako bude neka gužva, uključi kameru. Inače, ako nema gužva, ništa. Ako je sve mirno, ništa. A? Ništa onda. Dobro. Ali to samo ako je gužva, ako je sve ta, onda mora. Dobro, kod Saša je 0-0, tu ima još par minuta. Znači 4-0 kod tebe, ajde. Baš, ajde. 4-0 je u Plaskovcu. Završeno. Šta završeno? Plaskova 4-0. Samo me taj interesuje to poniti. Pa zvaću ovoga kad bude kraj. Evo ti bre, uživo. 89 minuta. Evo crveni. Ne, on ima prava da izbaci ovu loptu. Igrajte bre vi, ajde. Igrajte bre, šta? Oni bi samo poštovali. Najgore gostovanje je bilo tamo. Ajde, Bilčino jedan! Ne, u igri može. Ovo može raditi kako? Ne može u prekid. Viktore! Uzmi loptu, brate, drži je dole, koji tebe? Pa jebo im pas mat. Ajde igraj jebote.
Aha, evo ga. Što uvijek navijem za outsidera? Ne, dvojica tu da svira penal. Evo, odlično si njemu dao. 1-0 za Grizzly, kurac. Bravo! Ozbiljno. Penal bio ti kaže. Bravo, bre. 1-0 za Grizzly. To! Bravo! Ali nije kraj. Znači, 4 sad veži. Nije kraj, a? Pa ne može sada si, valjda se naći Pa valjda neće 90. imati. Najbolje srpsko predanje. Pa ja ti kažem bio je penal, čim je stajalo onoliko na 87. Nosi! Nemoj da se plasiš! Vidim, Maki, priđi, gdje ćeš ovamo stati? Možda još nisu ubacili u... Nije konačno. Možda je uživo i uživo. Ne, uživo uđeš u tako. Greška. Sad kad udare 0-1. A nema mene, nemoj beži. Pa možda su pogrešili umjesto 1-0, 0-1. Ne, 1-0 bilo i uživo bilo u 91. minuti. Ajde, mogu još jedan. 0-1 bre je. Pa to je to. 0-1. Šta sam ti rekao? Ne znaš Zoki, 0-1. Ja sam ti rekao, ovo je bilo ovo, ono i gotovo. Prekid, penal, ruke, krike. Sve više snagi. Rekao sam da te, ja sam izašao. Uvijek dalje, i Orašcu i ovdje, onda sve na... Došao sebi malo. Dosta što god to šutom. Jeste, ali kad su došli kod Banje, bilo je, ja mislim, 2 razlike za Banju. Ili je bilo 3-1 pa 3-2. Banja ih... Pobedio. Ma od Banje su izgubili. Gorač, Banja 1-0. Ovamo ispucaj. Što se tamo idiot? Što njegovo? Znaš koliko sad vredi? Pa se ljuti se na nas, znate, ljuti se na ove svoje. Terza! Aj smupo je! Razmišljaj. Možda je prije, možda šta hoćeš. Samo moraš na prvu lopta i okreće. Evo ti. Ništa. 2 nedelje odmara, može. Ako idemo ispada. Šuti bre! Samo palite, podigao lepo lopta kad je sve uradio. Ne ovi ovdje. Publika je vidio. Evo je Beli, ajmo Mikla! Završio se ovo lepo. Evo, ajde Mari. Ne može. Dobro, ne bi Idi na skok, Nikola, idi slobodno. Gdje ćeš?
Bravo. Pa ja rekao, bar ne riješeno da bude. Čim je to, ja sam vidio da je to čim... Nije bilo, ovo nije bilo. To se plašiš, jebem mi ti. Ne uvijeda to ovo. Ajde sad pritisak bre svi. Kako se ustro jebote? Jel ćeš digati? Kako digati? I ovaj si stao na 2 minuta. Izbacila je Arena 18 minuta. Polako, bez faula, bez faula. Bravo, evo. Nema veze, igraj dalje. Igraj se, igraj. Ovo i ti sino šalatno zajebala. Dajte još jedno. Tebe ovo ne bilo bre, ej. Ti možeš ovo? Promaši, ne ti živi. Treba golman jedan. Halo bre! Daj mu pred Četko, nemoj to da radiš, nije ti on kriv što si došli sa strane. Majmune jedan, majmunski. Nemoj to da radiš, ej. Dečko, Slepče jedan. nije ti on kriv što si došli sa 7 igrača. Znaju oni, ova dva momka znaju. A šta znaju? A šta ti znaš? Šta znaju? Nisu ti oni krivi što si došli sa 7 igrača pa si primio 10 kola. Nemoj to da radiš. Ajde, ne seri, Uroš, ti prote. Da li je dobro? Bio taj trde. Sudija, karton. Da, majstore, nismo ti mi krivi što si mi došli sa 7. Smo ti mi krivi, Lino jedan. A nismo ti mi krivi, majstore. Smo ti mi krivi ili ovi tvoji što nisu došli. A kao pušte? A nisi trebao ni da dolazi. To došao? Lezi Gošo.
gola trebalo da bude. Slobodno bre mali Nikola bre. Kad ćeš da ga igraš ako nećeš stati? U meni stranu, traju. Idi Nikola, kreni, pa imaš prostora po vodi. Uđi dole. Mirno, Mladene, spiri se. Lepo mi si rekao, to prihisi. Ovaj direkt. Sad njega, sad njega! Njega s tobom, znači ja, on trči trka, ti malo odmoriš, evo daj gas, on ti juri to, kao sad je sviđa. Ja bi to sad, rekao sam Batali koji da viću, ne znam koji, samo ja ne jede prijericu, ili kreće život, to ne. I ti sad, on ima 13 godina. Je li ovo završeno? Jokić? Završeno? Utakmica. Završeno, Grizzly je 0-1. Dobila tu poziciju. Nisi dobio 7 ili 8 mola. A? Kapton bre, Slija! Pa nije, ne znam ni ja šta. Lepo je neko trapo, ko dobije nas prvo kolo ispada iz lige. Ima 3 puta. Nije promašeno. Sviro gara. Dobro znam, ali koliko on ima zona, ako ima 3 puta. Nije loša ovo.